Srećna sam sada, znači dok nije izašla, ako verujete, cele noći nismo spavali i ona je mnogo umorna i ona od radosti nije spavala. Hvala Bogu, sada sam pričala sa doktorom, sve je super, sve je odlično, da nastavi sa ovim režimom ishrane i da malo povede računa u početku dok ne primi ove vakcine, pošto nema slezinu, da ne bude u kontaktu sa ljudima. Zato sam je rekla sa novinarima na razdaljinu, tako da jedno mesec dana dok malo ne stekne imunitet i dok ne ojača imunitet, mora da se malo pripazi, posle toga naravno bit će kao i ranije sve. A ona kaže da neće tužiti ovu tursku kliniku, znam da ste vi poprilično kao majka bili jako besni na njih, da li ćete ih vi tužiti? I dan danas, da vam kažem, najbitnije je meni da je ona ostala živa i da je dobro. Od toga nemam ništa, a i ne verujem da je neko namerno uradio, mislim, ljudi da je pozovu da snimi reklamu i da im bude predstavnik za ceo Balkan, ne verujem da su nešto ali eto, dešavaju se i takve stvari. Ona je imala takvu sreću da se desio, da li je propust, da li je moralo tako da se desi, jednostavno dobro se završilo, presrećna sam što se dobro završilo, tako da o tim daljim tužbama i ovo, ne, za sada ne, za sada ne. Miljana je najavila, izvinite Marija, Miljana je najavila ulazak u zadrugu, ali konflikt, da li vi to odobravate? Miljana ne može da ide u zadrugu, najpreče je da ona stabilizuje, da se ona oporavi, tromboza nije mala stvar, ona će morati još naredna dva meseca da bude pod tom antikoagulantnom terapijom, tako da ja znam da je to njena želja i da ona živi za taj dan, no je reality išao u krvi, to je neminovno, to ja vidim, jer ona sve vreme dok je bila ovde pita, mama, li ću ja da vam zdravim dok ne počne zadruga, da uđe od 9. septembra, kaže Miljana, od toga nema ništa. I ja i kažem, doći će vreme, ući ćeš, pa kad. Znači, meni je kao majci najbitnije da ona, da se, što se tiče tromboze, sve realizuje u planu kao što je lekar rekao. Ima realitija i do godine i one tamo godine, možda, mislim, ona je dobrodošla na Pinku, uvek i u emisijama i u realitijima, ali mislim da trebamo da ju ubedimo i da treba da shvati da ovu sezonu preskoči. Koliko vam je značila Nenadova podrška? Mnogo mi je značila njegova podrška, znači bio je tu i za nju, i za nas, i za Željka, za sve, apsolutno za sve. Znači ja nemam reči da kažem kakav je to čovjek. Jel se taj njihov sad upravo zbog toga popravio? Ne rađa, ne rađa se više. I Miljana je svesna i zna, znači dešavalo se da on u neko doba noći kad ona pusti suzu, odmah dođe. Da li je to dva noću, tri noću, on se stvori tu. Znači, nemam reči. Neka je živ i zdrav i blago njegovim roditeljima što imaju ovakvog sina. Vi ste omotili, vidimo oči puno suza. Čemu to? Srećno? Da kažem, presrećna sam. Presrećna sam i zbog njenog izlaska, jer je sve u redu, i presrećna sam što je Miljana našla čoveka koji će da je pazi i voli i mazi i poštuje kroz život, a nisam iskreno verovala u to. Šta mi je danas prvo rekao kada se videla? Mi smo od jutros na vezi. Znači, od 7 sati jutros smo na vezi. Evo, za ovo mene čeka u kolima da se ne odmira. Možemo da se čujemo i telefonom, sada sam već na raspolaganju. Mogu da pričam, ako treba, i po ceo dan. Hvala vam, Marija. Da me ne bi čekala, da požurimo i ona je željna Željka. Čeka nas i moj suprug kući, tako da sve najlepše i vama. Hvala što ste se interesovali svo ovo vreme.